Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj iz 2010. godine koji se desio u Boru. Taj događaj je veoma uznemirio tadašnju javnost u kompletnoj Srbiji, jer pre svega radi se o jednom strašnom događaju, o ubistvu jedne male devojčice. Naime, sve je počelo, 21. jula, negde oko ponoći, kada se vlasnica kuće, gospođa stana, vratila sa svojim prijateljem iz Brestovačke banje, gde je radila drugu smenu, u borsko naselje Metalurg u ulici Đure Jakšića broj 15. Znači, ona se pozdravila sa svojim prijateljem, poželela mu je laku noć, a on je izašao nešto da pogleda oko automobila. I sada, kada je ona ulazila u svoju kuću, prvo što ju je iznenadilo, to je kuća je bila otključana. Ulazi i samo se čuje strašan krik, kao iz horor filmova. To je bio njen krik, krik majke Stane, odnosno gospođe Stane, vlasnice kuće. Njen prijatelj koji ju je dovezao iz Brestovačke banje, kada je čuo da je ona tako strašno kriknula, utrčao je da vidi šta se dešava. I kada je utrčao, kriknuo je od užasa i on. Jer ono što je video, odmah je prijavio borskoj policiji i pozvao je hitnu pomoć. Odmah posle njegovog poziva, policija je izašla na samo lice mesta i ono što su tamo videli stvarno je bio prizor od koga se ledila krv u žilama. Naime, u jednoj prostoriji te kuće ležao je potpuno krvav mladić, skroz go. A u drugoj prostoriji na krevetu ležala je devojčica koja je bila polugola i krvava. Devojčica je zapravo bila dete od nepune 4 godine. I ta devojčica se zvala Tamara Nikolić. Tamara Nikolić je rođena 2006. godine u Boru. Njen otac Srđan Nikolić, koji je rođen 1979. godine u Boru. Međutim, i pored toga što je on rođen u Boru, na sva moja raspitivanja od prijatelja iz Bora, ovog čoveka malte ne da niko i ne zna. Neki ljudi koji zapravo i nisu sigurni da li on završio bilo kakvu školu, osnovnu sigurno da jeste završio, to bez daljnjeg. Ali što se tiče srednje škole, nikoga ne poznaje. Bor nije Beograd. U Boru se malte ne svi znaju koji su generacija. A ja sam upravo kontaktirao te moje prijatelje koji su 79. i 80. godište. I nikoga ne zna. Oni koji ga znaju iz viđenja, oni kažu, mi se njega sećamo, on je tako tumarao ulicama, obično smo ga viđali kod starog centra Bora, onda gde je kafana Bakar, tu se šetao i viđao sa nekim narkomanima. Pa po tome pretpostavljaju da je najverovatnije i Srđan Nikolić bio konzument nekih nedozvoljenih supstanci. I ono što moram da kažem, da početak 21. veka bio je jako turbulentan za Bor. Ovaj ogromni industrijski grad je nekako doneo strašnu bedu svim maltene žiteljima na početku 21. veka. Ogromni oni industrijski giganti koji su radili i donosili novac građanima Bora, oni su ili prestali da rade ili su počeli da posrću. I to je jako interesantno i jako čudno, za mene prosto neshvatljivo, jer tako veliki gigant koji je živeo od prodaje bakra, zlata i srebra, da doživi takav kolaps. Generalno, svuda u svetu nikada nije bilo krize za ova 3 metala u smislu kupovine. Ali najverovatnije da je politika koja je vođena u tom trenutku u državi odlučila da uništi ovaj kombinat i to se i desilo. Ljudi su u bescenje prodavali svoje stanove u Boru. I ja se sećam da sam nekada, kada sam odlazio u neka elitna naselja kao što je palestinsko naselje u Boru, bilo ono malte ne kao gradić Pejton, tako je izgledalo. Sve je imalo. I od ptice mleko da se kupi u tom naselju. A u jednom periodu, 2007-2008. godine, kada sam išao, pisalo je, sećam se na jednim vratima, onaj ko zadnji izađe, neka ugasi svetlo. Znači, stanovi su se prodavali u bescenje.
I period o kome pričam upravo je taj, 2010. godina. Srđan Nikolić i da je završio neku srednju školu, nije imao posla u Boru. Njegova majka je radila neki posao u Brestovačkoj banji, najverovatnije je radila kao neka servirka ili ne znam šta već tamo u banji. I Srđan je najverovatnije živeo od novca koji je dobio od majke. Ako je konzumirao i neke nedozvoljene supstance, najverovatnije je ušao u tu priču da je to miksao ko zna koliko puta i onda je to prodavao nekim drugim konzumentima, a on bi gledao da uhvati neku sredinu i da mu što jeftinije ili besplatno izađe ona doza koja mu je potrebna kako bi izgurao dan. I od življenja od danas do sutra on je sreo i upoznao jednu devojku iz Neresnice. Ta devojka je dolazila kako bi obišla neke rođake u Boru i zaljubila se u njega. Možda zato što je došla iz sela. Neresnica je jedno veliko selo u okolini Kučeva i poznato je kao gastarbajtersko selo. Umesto da se zaljubila u nekog momka koji se spremao da ide za Nemačku ili možda recimo Švajcarsku ili neku drugu zemlju, recimo tamo u zapadnoj Evropi, ona odlučuje da se preseli za Bor i da počne da živi sa Srđanom. Njeno ime je Vesna. Vesna je iz Neresnice, dolazi te 2005. godine za Bor i otpočinju život u Boru. Stanovali su u naselju Metalurg u kući Srđanove majke Stane. Jedna plata, nema se, Srđan je počeo da živi jednim malo drugačijim načinom života, oženio se pa se valjda dozvo pameti, rekao je ajde sada da počnem i ja da privređujem i počeo je, kako kažu njegovi poznanici koji su ga jedva znali iz viđenja, počeo je da radi kao nadničar. Pretpostavljam da se to misli na one ljude koji su radili sa građevinskim preduzimačima. Po mom mišljenju, to se najverovatnije dešavalo u nekim okolnim borskim selima ili tamo onim selima prema Negotinskoj krajini, jer ja ne verujem da je neko tada nešto bilo šta zidao u Boru. I sada koliko je Srđan mogao da zaradi i koliko je mogao da uštedi, to je samo on znao. Ali dobro je da je počeo nešto da radi. Što se tiče Vesne, njegove supruge, ona je bila u kući. Čistila je kuću, spremala je hranu kako bi sve bilo servirano kada dođe njena svekrva Stana iz Brestovačke banje, kako bi svi imali na vreme da ručaju, večeraju, a na kraju krajeva Vesna je bila i u drugom stanju. 2006. godine na svet dolazi jedna prelepa devojčica Tamara. Srđan je delovao kao da je najsrećniji čovek na svetu i to nije ništa čudno. Znate, dete prvenče, dobio je ćerkicu, osjećao je da se ostvario kao čovek, kao otac, bio je presrećan na kraju krajeva, on je svima koje je znao tamo na poslu govorio da voli svoju suprugu Vesnu. Tako je govorio i svojoj mami Stani i majka Stana kaže, ja sam bila ubeđena da se Vesna i moj Srđan nikada neće rastaviti. A kada je došla na svet Tamara, i baka Stana je bila presrećna. I rekla je svome sinu, sine vodi računa, poštuj svoju suprugu, nemoj da dozvoliš da odrasta tvoje dete bez oca i bez majke. Vodi računa, čuvaj brak kao svoje oči. Majka je dobro savjetovala svoga sina, ne mogu ništa da kažem loše po tom pitanju. E sada, da li je Srđan imao neke traume iz detinjstva ili ne, jer nigde se ne spominje šta je bilo sa njegovim ocem. I uopšte se i ne spominje ko je njegov otac, šta se desilo sa tim čovekom, da li je on nastradao možda radeći u rudniku, da li je nastradao u inostranstvu, da li je on zapravo bio samo otac na papiru. Možda gospođa Stana nije bila u braku i nije imala supruga koji je bio pored nje i koji bi učestvovao u odgajanju njihovog sina Srđana i kako bi naravno svojim radom i platom pomogao da se to dete što bolje izvede na pravi put i da se usmeri
u pravom smeru. Srđan je imao neku traumu iz detinjstva i stalno je govorio svojim prijateljima, a i majci Stani, da nikada neće dozvoliti da njegovo dete odrasta sa očuhom. Možda je u jednom periodu života i Srđan odrastao sa očuhom, pa možda ima neprijatna sećanja na taj period života. To su sada samo moje pretpostavke, jer oni koji ga malo znaju kažu ne sećamo se uopšte njegovog oca i ne znamo šta se zapravo dešavalo u toj priči. I njega jedva da poznajemo, izviđenja. I to ne kao dobrog momka, nego kao nekog ko se kretao u lošem društvu, kao što sam i rekao na početku emisije. Sada majka Stana je srećna. Ona veruje da se Srđan najzad dozvao pameti i da će ostaviti loše društvo, da će ceo svoj život i svu svoju energiju posvetiti porodici. I tako je i izgledalo. Ubrzo posle toga, gospođa Vesna je ponovo zatrudnela. Vesna donosi na svet dečaka, koji je bio onako prelepi dečkić, i upravo u tom periodu, kada se rodio sinčić, ova mlada porodica odlučuje da se seli u drugi grad, iz Bora za Majdanpek. Zašto su doneli tako po meni radikalnu odluku, koja po meni nije baš na svom mestu, vrlo je hrabra za tako nešto? Ovo dvoje mladih ljudi je odlučilo da se sa decom presele za Majdanpek i da tamo počnu da žive. Pretpostavljam da su oni odlučili da odu za Majdanpek zato što Majdanpek ima oko grada veliki broj tih gastarbajterskih sela i Srđan, pošto se bavio građevinskim nadničarenjem, sigurno je imao više posla i da su ti njegovi preduzimači to i predložili Srđanu. Bilo kako bilo, Srđan i Vesna se sele za Majdanpek, tamo su u tom periodu stanovi bili još jeftiniji nego u Boru, nije to bila neka velika investicija, a Srđan radi, Vesna čuva dvoje dece, oni žive kako žive, nije to baš bio neki život dostojan čoveka, jer po svemu onome što sam mogao da zaključim iz ove priče, dok sam je obrađivao, da su oni oskudevali malte ne u svemu. Pre svega, birali su najjeftinije stanove. Zatim, Vesna je stalno išla u te neke centre za socijalni program kako bi uzimala garderobicu za dečicu. Takođe se prijavila da prima socijalnu pomoć i te dečije dodatke. A u međuvremenu ona je zatrudnela i po treći put. Velika je hrabrost sada roditi treće dete. U ovoj zemlji sada devojke neće da rode ni jedno dete, jer toliko ih je strah da se upuste u takvu avanturu, malte ne kao da lete na Mars, jer nije lako danas izvesti dete na put. Samo da ga izvedete iz porodilišta treba vam 5000 eura minimum za sve ono što vam treba. Doduše, ima nekih opština u zemlji Srbiji, kao što je recimo opština Knjaževac, koja svakoj majci koja rodi dete da 500.000 dinara bespovratnu pomoć. Tako da sam ja prosto oduševljen što je Knjaževac jedna od takvih opština i ne čudi me što je u toj opštini jedan mladi čovek već predsednik 25 godina. Ali, pošto Vesna nije rodila dete, nažalost, u Knjaževcu, ona je rađala u Boru i u Majdanpeku, ona nije dobila ništa, doduše dobila je neke socijalne pomoći i dečje dodatke i da se vratimo mi ovom slučaju o kome ja večeras i treba da vam pričam. Ostala je trudna Vesna i po treći put, a kao šamar iz vedra neba došlo je saznanje da je njen suprug Srđan ostao bez posla. I šta se sada dešava? Srđana je sramota da se vrate za Bor. Valjda ga je sramota komšiluka, možda i same majke, koja mu je govorila: Srđane sine, nemoj da ideš iz kuće, Majdanpek je, propali grad, ništa se tamo ne dešava, svi beže iz Majdanpeka trbuhom za kruhom,
ti si sada rešio da ideš tamo. Naravno, sve ovo što pričam, to se dešava mnogo pre dolaska Kineza. I sada Srđan, kada saopštava Vesni da je u problemu što se tiče posla, a i novca, jer ne zna kako će sada izmirivati obaveze samo za stan, a kamoli da obezbedi novac deci. Kaže, ne znam šta da radimo. I Vesna mu daje predlog te 2009. godine da pređu u njeno rodno selo, odnosno u Neresnicu kraj Kučeva. Ona je okrenula telefon svoga brata od strica i zamolila ga je da joj on ustupi jednu od njegovih kuća. Imao je par kuća u svom dvorištu, a on je radio van sela, možda negde i u inostranstvu, to nisam siguran. Ali, bilo kako bilo, brat od strica je odmah rekao, draga Vesna, ti si dobrodošla u moju kuću i možeš ostati koliko god budeš htela. Ne treba da plaćaš čak ni struju, ništa. Sve ću to regulisati ja. I naravno, kada je to Vesna čula, rekla je svom suprugu Srđanu da se pakuju i da idu put Neresnice. Seli su na prvi voz i otišli za Neresnicu. I otpočeli su tamo život. I gledajte, to je bio pravi zapravo dobitak iza Srđana. Jer moram nešto da kažem. Kučevo i sama okolina Kučeva je poznata po tome da su svi u inostranstvu. Pa i u samoj Neresnici preko 50% ljudi živi i radi u inostranstvu. To je gastarbajterski kraj. I tamo malte ne da nema nikakve privrede. Znam da ima baš u Neresnici neka fabrika vode, ali eto, ne znam da je bilo neke normalne priče. Vesna je mogla kao majka trećeg deteta bar da se zaposli u toj fabrici vode koja se zove Duboka. I mogla je tamo da zarađuje barem neku osnovnu platu koja bi joj pomogla da što lakše prebrode tu finansijsku krizu. Srđan je počeo da radi kod drugih preduzimača u Nadnicu na građevini, a Vesna je umeđu vremenu donela na svet prekrasnu devojčicu. Ovaj mladi par ima 2 devojčice, jednu od nepune 4 godine, sinčića od 2 godine i jednu bebu koja je tek došla na svet. Naravno, i uz te socijalne pomoći i uz dečiji dodatak koji dolazi za 3 deteta, to je sve malo. Ono što je Srđan zarađivao na građevini, to je malte ne sve odlazilo na pelene i na hranu za dečicu. Nisu oni to žalili, ali su teško živeli. Srđan je non stop bio na terenu, Vesna je bila kod kuće, čuvala je 3 dece i ono što je strašno, Srđan je počeo sada sve češće i češće da dolazi pripit. U početku mu Vesna ništa nije prigovarala, ali kasnije jeste. I to prigovaranje se završavalo tako što bi Vesna dobijala sve češće i češće batine. Srđan je počeo da tuče svoju ženu, koja mu je na svet donela 3 prekrasne dece. Umesto da je drži kao malo vode na dlanu, on je tuče. I to je tuče pred decom. Naravno, najveći stres je doživljavala najstarija devojčica, odnosno Tamara, jer je ona gledala kako njen voljeni otac tuče majku i gledala je kako majka plače. Naravno, plakala je i devojčica. To je trajalo ne danima, nego mesecima. Neko od komšija je to najverovatnije i prijavio Vesninim rođacima. Počeli su oni da razgovaraju ozbiljnije sa Vesnom i Vesna je priznala da je Srđan tuče. Da li je neko od rođaka obavio neki razgovor sa Srđanom, možda mu je nešto i zapretio. I jedne večeri kada se vratio Srđan sa posla, on je optužio Vesnu da se ona žalila navodno nekim svojim rođacima i da su mu oni pretili. I rekao je, Vesna, ti si nezahvalna, i naravno posle toga je usledio odmah šamar. Mala Tamara je počela da plače, a odmah posle nje i bratić, a i beba. Nastao je pravi pakao u kući. I to je razbesnelo Srđana i on je pretukao Vesnu. Sada, da li je Vesna odmah posle toga
razgovarala sa nekom svojom rođakom ili ne, ja to nisam siguran, ali neko je ovo nasilje prijavio policiji. I policija iz Kučeva je došla u Neresnicu i obavila je razgovor sa Vesnom. I Vesna je rekla da ju je suprug maltretirao, ali da je nije tukao. Policajac koji je obavio razgovor sa Vesnom, obavio je i sa Srđanom. I rekao je da će imati velikih problema ako bude vršio nasilje nad ženom i nad decom. Naravno, u tom trenutku Srđan je rekao da to nije istina, da je on možda nekad došao pripit kući, možda je bio glasan, u smislu da je vikao na svoju suprugu Vesnu zato što mu nije servirala odmah toplu večeru ili tako nešto, ali da je nikada nije tukao. Međutim, on je ipak posle tog razgovora sa policajcem nastavio da tuče Vesnu i Vesna ga je prijavila lično i tu prijavu je uradila telefonskim putem. Dobra je i ta priča, bolje ikako nego nikako. Ali uvek kažem, drage dame, kada prijavljujete nasilje u porodici, gledajte da lično odete u policijsku stanicu i da date prijavu na zapisnik dežurnom policajcu ili policajcu koji je predviđen za to, odnosno za nasilje u porodici. Doduše, nemaju sve policijske stanice posebnog policajca koji je određen za taj deo posla, ali to odradi dežurni policajac. Uzima prijavu na zapisnik i daje vam treći primerak. I prijavu uvodi obavezno u knjigu dnevnih događaja, koju kontrolišu i inspektori iz glavnog SUP-a, a naravno i svakog jutra komandir. I uvek pita šta je rađeno po tim prijavama iz DDS-a, to se tako zove, odnosno dnevnik dešavanja u stanici. I naravno, kada lično date prijavu i potpišete, neko mora da vas obavesti šta je urađeno po istom. A to je obično vođa sektora kome vi pripadate. U ovom slučaju to je selo Neresnica, određeni policajac koji duži to selo kao bezbednosni sektor, on bi došao da vas izvesti šta je urađeno, šta je preduzeto i šta se planira da se preduzme. Znači, ne da sam siguran, nego znam da bi to vođa sektora upravo tako i uradio. Jer onaj policajac kome je data prijava lično na zapis od stranke, odnosno od građanina, a ne izvesti istog, ne on, nego vođa sektora koji je zadužen, posle koji zadužuje tu prijavu, ne zna da radi svoj posao, možda ne zna da napiše službenu belešku, možda ne zna da napiše operativnu informaciju, možda ne zna da uradi operativnu proveru za neko lice, bezbednosnu proveru, možda ne zna kako se radi linijski rad. Linijski rad se radi kao u lancu, karika od karike. Možda ne zna kome treba da se obrati na višoj instanci i onda zablokira. I onda mu je lakše da ne radi ništa, nego da prizna tamo nekom kolegi: ja sam u Beogradu, ovde sam nekoliko godina već na ovom sektoru, ali ne znam da radim, ajde molim te ti mi napiši operativnu proveru ili službenu belešku u vezi ovog događaja. Trebate da budete zainteresovani za svaki posao, da učite od svojih kolega koji su najbolji policajci u stanici kako se radi. I drage dame, kada date prijavu, tu povlačenja više nema. Ne možete vi da dovedete u nezgodnu situaciju i policajca, da privede nasilnika i da počne da ga obrađuje, a onda se vi pojavite kao ona plava američka konjica: ne, nije bilo ničega, mi se i dalje volimo. To rade i neke poznate glumice, nažalost, u ovom gradu, a to što nose plavo ispod očiju, a to plavo nije šminka, nego je nastalo od nečije pesnice, to nema veze. I ono što ima veze, da su to masnice koje su sve veće i veće i koje će se jednog dana, nažalost, završiti možda i kobno po osobu koja ne prijavljuje svoga nasilnika. Odnosno, prijavi ga pa povuče prijavu. To nemojte da radite.
držite se onoga što ste rekle i nasilnik mora biti kažnjen. U ovom slučaju nasilnik je Srđan Nikolić, građevinski radnik bez stalnog posla i čovek koji je došao u kuću rođaka svoje žene i vrši nasilje nad njom i nad decom. Jer ne mora on da tuče decu. Dovoljno je da deca gledaju to nasilje i ona proživljavaju sve ono što trpi njihova majka. A duševna bol je nekada opasnija i od fizičke i ostavlja trajne traume deci za ceo život. I šta je sada u svojoj glavi Srđan Nikolić utripovao? On je, da li od alkohola, da li od svoje nemoći da pronađe stalni posao, utripovao da ga njegova supruga vara sa nekim. A što nije bilo tačno, jer i sama Vesna kaže: ja sam maltene njemu podredila ceo život, više nego deci. Sve sam mu ugađala i da bude uvek čist i da uvek bude hrana kako on voli. Ama sve onako išla mu je niz dlaku i po loju, a dobijala je batine redovno. I to je trpela dokle je mogla i na kraju kada više nije mogla, ona je predložila Srđanu da se njih dvoje razvedu. Srđan je planuo i odlučio je da ode za Bor kod svoje mame. I to je i uradio. Kada je otišao za Bor, onda je tamo razgovarao valjda sa nekim svojim prijateljima, možda isto bivšim, a možda i sadašnjim narkomanima, koji su mu rekli: joj Srle, pa ti ćeš tek sada najeti. Znači, Vesna će te smestiti na Mardelj, to ti je zagarantovano, da bi ona mogla na miru da se švaleriše, da uživa tamo kako želi. Uzimat će ona socijalnu pomoć, a evo idu novi izbori i stranka koja planira da dođe na vlast obećava nacionalnu penziju za treće dete. Tvoja suprugica će dobiti nacionalnu penziju, imaće lovicu, naći će nekog matorog tamo penzionera koji je došao iz inostranstva, bit će prava grofica. A šta radi Srđan? Kao i mnogi muževi koje je policija ili supruga izbacila iz kuće zbog nasilja, i Srđan je počeo da šalje preteće poruke. Jedna od tih poruka je glasila: doći ću i pobiću vas sve iz pištolja, evo kupio sam pištolj. Pokazivanju same Vesne ona je 2 puta prijavljivala ove pretnje. Kome i na koji način, to stvarno ne znam, to zna ona. Pretpostavljam da je prijavljivala telefonom. Niko nije dolazio. To mi malo deluje čudno, ali ajde da verujemo Vesni. Možda zbog te slabe reakcije određenih službenih lica je došlo i do Vesninog razočarenja u njih, pa posle toga nije ništa više ni prijavljivala. Ali bilo kako bilo, Srđan se još više osilio i još više poludeo, kako bih ja slobodno mogao da kažem, i u tom svom ludilu on je iz samo njemu znanih razloga pokušao sebi da oduzme život tako što je sredinom jula meseca isekao svoje vene žiletom. Međutim, to je uradio na veoma neprofesionalni način i samo je došlo do trenutnog obilnog krvarenja, a kasnije je došlo do zgrušavanja krvi i kada se to desilo, kada se krvarenje zaustavilo, Srđan se uplašio i pozvao je hitnu pomoć koja je došla po njega i on je završio u hitnu pomoć grada Bora, gdje su mu ukazali pomoć. I odmah sutra dan je bio upućen na psihijatrijsko veštačenje. Na psihijatrijskom veštačenju konzilijum psihijatara, kako je navedeno ovde u ovim spisima, je došao do zaključka da Srđan nije za psihijatrijsku ustanovu zato što on nema otvoreni karton i nije evidentiran kao psihijatrijski bolesnik. I šta sada za sve to vreme radi Srđan, koji je generalno jedan loš čovek, koji je jedan loš muž i koji ne zna kako da organizuje porodični život? On je odlučio da treba da pati, najverovatnije u alkoholu, možda i u nekim nedozvoljenim supstancama, sedi kući kod svoje mame, pije, nalazi utehu, znači u tome,
i za sve svoje nedaće optužuje svoju suprugu. U jednom trenutku on je odlučio da pošalje i preteću poruku svojoj supruzi, gdje joj stavlja do znanja da istu može pokazati i pripadnicima policije. I doslovce on šalje sljedeću poruku, koju ću vam ja sada pročitati. U poruci na ovoj slici piše: "Biće krvi, idi u sup i pokaži poruku." S obzirom da je njen suprug pretio Vesni i ranije, ne znam kako je Vesna izdržala da odmah nije pozvala policiju ili da kaže: "Molim vas, dođite hitno, preti mi se ubistvom", i kada dođe interventna da pokaže tu poruku i da kaže: "Moj suprug mi je rekao da ima pištolj, očekujem ga da će doći ovde kod nas da nas pobije, tražim zaštitu od vas." Morate malo da preuveličate, da izdramatizujete kompletnu situaciju da bi policija uopšte došla. I kada vas pita vođa interventne šta se dešava, ko vas je napao, upravo očekujem napad, evo pročitajte poruku. Naravno, svaki izlazak na teren interventne policije je takav da on mora da podnese službenu belešku u vezi toga. Od slova do slova. Zašto je pozvan i šta mu je tamo rečeno, kakvo je stanje zatekao. I on bi morao da uslika i taj telefon i tu poruku i morao bi da napiše da se žena plaši od supruga koji joj preti ubistvom iz pištolja. Izveštaj svake interventne se završava na stolu načelnika ili komandira policije na jutarnjem kolegijumu i preduzimaju se određene mere. Pretpostavljam da bi odmah bila poslata depeša za grad Bor. Međutim, ja ne znam da li je Vesna, kada je dobila tu preteću poruku, uopšte zvala policiju i da li je to prijavila. Zaista to ne znam. A šta radi pisac ove strašne poruke? On pati, on ne može da podnese sve ono što ga muči i što mu je priredila navodno njegova supruga. On ne može da se pomiri s tim, kako kaže, da će ona njega najverovatnije da ostavi i da otpočne život sa nekim drugim čovekom, jer ne može da zamisli svoju decu u prisustvu nekog očuha. Šta se dešava dalje? Srđan Nikolić ne miruje, odlučio je da ode do Neresnice, do svoje supruge, jer je smatrao da treba da uzme svoju najstariju ćerkicu, odnosno Tamaru, i da je dovede kod svoje majke, odnosno u svoju kuću u Bor. I to je i uradio. Srđan odlazi prvim prevozom do Neresnice, razgovara sa svojom suprugom. Sada, tu mi ona malo nije jasna. On joj dan pre toga preti: "Pobiću vas sve." Dolazi sa rukama koje su u zavojima i, kako kaže, vidno pijan. Zašto sada nije pozvala 192, policiju, i da kaže: "Došao je čovek da me ubije"? Nego ona kaže: "Ja sam iz straha, kada je došao Srđan, popustila pred njegovim navaljivanjem da uzme malu Tamaru i na moju grešku, kako kaže majka Vesna, dozvolila sam Srđanu da odvede Tamaru za Bor i zbog toga sam kriva." To je njena izjava. Upravo taj strah je bio osnov da odmah pozove policiju. Ako ne u tom trenutku kada je Srđan bio tu, iz straha možda ima pištolj pa sve će da nas pobije, trebala je odmah po njegovom izlasku iz kuće da okrene 192 i policija bi odmah izašla na teren i uhapsila bi ovu bitangu, s obzirom da je pretio porukama kakvim je pretio, da je pokušao da digne ruku na sebe, jer pitali bi ga: "Šta ti je to po rukama?" Odradili bi znači proveru, dobili bi informaciju iz SUP-a Bor da je bio u bolnici i da je bila intervencija zbog toga i toga. Poslali bi ga sigurno na neku psihijatriju ili bi ga poslali na neko veštačenje, možda i u bolnicu zatvorenog tipa, kako bi se utvrdilo da li je ovaj čovek opasan po okolinu ili ne. Nažalost, do toga nije došlo i Srđan je odveo svoju ćerkicu, mezimicu, Tamaru Nikolić, koja je imala nepunih
4 godine za Bor. I kako majka Vesna kaže, nikada to neću prežaliti jer devojčica se opirala da pođe sa ocem. Kao da je predosećala smrt, a na kraju krajeva plašila se da pođe sa pijanim ocem i sa ocem koji se obraća njenoj mami pretećim tonom, što je sasvim razumljivo i normalno za jednu devojčicu od nepunih 4 godine. Srđan dovodi dete kući, u tom trenutku njegova majka je već otišla na rad u drugu smenu u Brestovačkoj banji, tamo gde je radila. Srđan ostaje, najverovatnije kupio i neke slatkiše, neki čips detetu, kako bi ga odobrovoljio. Šta je on sve pričao sa devojčicom, to je samo on znao. Ono što je evidentno, to je da je devojčica u jednom trenutku bila napolju i da je jela čips. Taj čips je i pronađen ispred ulaznih vrata. I s obzirom da je devojčica iz porodice koja je oskudevala u svemu, za tu devojčicu je čips bio malte ne kao nešto najvrednije na svetu. I ona ga nikad ne bi ostavila ili bacila. Pretpostavljam da je mala Tamara stajala u dvorištu, ispred vrata, znači ispred ulaznih vrata, grickala je čips, posmatrala je okolinu, možda drugu decu kako prolaze ulicom i iza nje se stvorio odjednom njen ludi otac. Uhvatio je snažno za vrat i ona je iz tog razloga ispustila onu kesu čipsa koja je kasnije pronađena od strane policije pred ulaznim vratima. Zašto mislim da ju je Srđan zgrabio za vrat? Zato što je maloj Tamari upravo iza uveta i po vratu bilo tragova davljenja, odnosno masnica. Nije ona udavljena, u smislu da je zadavljena, ali je snažno bila uhvaćena za vrat u jednom trenutku. Da li jednom rukom ili sa 2 ruke. Bitno da iza desnog uveta je imala baš veliku nateklinu od stiska. Znači onako kako ju je on snažno uhvatio onako za vrat i uneo ju je u sobu. Tamo, šta se dešavalo? To je zapravo horor. Ono što je zvanično kasnije Srđan izjavio, on je ubio nesrećnu devojčicu dok je gledala navodno crtani film, što ja smatram da je laž. I samo njemu znanih razloga, on je obnažio malu nesrećnu devojčicu u donji deo tela, ali nije kasnije došlo ni do kakvog kontakta. Šta je on nameravao, to je samo on znao. Jer i on je bio bez odeće kada je pronađen, u drugoj sobi, od strane policije. Obdukcijom je utvrđeno da ova devojčica nije zlostavljana na bilo koji drugi način, osim što je, nažalost, usmrćena od strane svoga oca sa nekoliko udaraca kuhinskim nožem u grudi. Devojčica je ostala na mestu mrtva, znači umrla je tog istog trenutka. A šta radi ludi Srđan? Ludi Srđan sada ponovo diže ruku na sebe i tim istim kuhinskim nožem kojim je usmrtio svoje dete pokušava da oduzme sebi život. Tako ga je zatekla i policija kada je došla. Ležao je na krevetu u susednoj sobi, bio je obnažen i sav krvav. Službenici policijske uprave u Boru odredili su meru zadržavanja Srđanu N. 1979. godište iz Majdanpeka zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teško ubistvo. Srđan N. se sumnjiči da je 22. jula ove godine u Boru u ulici Đure Jakšića broj 15 ubio svoju maloletnu 4-godišnju ćerku jer je majka sada pokojne devojčice napustila bračnu zajednicu. Odvezli su ga ponovo na urgentni centar gde mu je ukazana hitna pomoć i spasli su mu život. Posle obdukcije telo ove nesrećne devojčice odvezeno je njenim rođacima i mami u Neresnicu kod Kučeva gde je i sahranjena. Bio je to strašan događaj i jako potresan. Događaj koji će Neresnica pamtiti zauvek. I mnogi ljudi kažu, to je nešto strašno, pomenulo se, ne povratilo se. Naravno, i
Srđanova majka Stana je bila sva izgubljena od šoka i od onoga što je videla. Nije mogla da shvati da je njen Srđan digao ruku na njenu unučicu Tamaru. A evo šta su rekle komšije koje su ih poznavale. Nju je neizmerno volao. To mu je prvenče i ne znam, stvarno ne znam šta je bilo, ne znam. Oca viđala sam kad je dolazio u poseti, normalno mi delovao, nikakvi problemi, ništa. Hvalila se i sa Snajom i sa sinom, stvarno ne znam. Kažu komšije, mnogo ju je voleo, ona mu je bila prvenče. Ja ne verujem da je Srđan ikoga voleo. Nije on voleo ni Tamaru, nije on voleo ni njenog brata, ni njenu sestricu, nije voleo ni njenu majku, odnosno svoju ženu. Nikoga Srđan nije voleo i ne znam zašto je odlučio da uradi ovako nešto suludo, kako je kasnije izjavio pred istražnim sudijom te 2010. godine i pred advokatom. On je odlučio da ubije svoju devojčicu, odnosno ćerkicu Tamaru Nikolić, samo zato da bi se osvetio svojoj supruzi Vesni, jer je ona navodno njega varala sa nekim. Totalno ludilo. I ovaj čovjek je opet bio upućen na psihijatrijsko veštačenje, gdje su ustanovili da je on psihijatrijski sasvim normalna osoba i da je bio svestan svega što je učinio i da je sa umišljajem izvršio ovo teško ubistvo. I tako mu je i suđeno. Suđeno mu je na Višem sudu u Zaječaru, gdje je i bio u istražnom zatvoru za teško ubistvo iz člana 114. I posle 6 meseci suđenja, Srđan Nikolić je osuđen na 40 godina zatvora. Pre upućivanja na izdržavanje kazne u KPZ-u Niš čekala se pravosnažnost prvostepene presude. U iščekivanju iste, Srđan Nikolić je po 3. put digao ruku na sebe u zatvorskoj ćeliji i on je tako okončao svoj život. 2010. godine u iščekivanju pravosnažnosti svoje presude. Nakon svega ovoga, ja se ipak nadam da je majka Vesna uspela da nađe dovoljno hrabrosti kako bi prevazišla na pravi način ovu nesreću i ovu tragediju i da se organizovala u svom životu kako treba, a sa ciljem da obezbedi što bolji život svojoj dečici, odnosno sinčiću i ćerkici. Naravno, tragedija koja se desila sa malom Tamarom ostaće joj večno u pamćenju, to je sigurno, ali život ide dalje, ona mora živeti zbog svoje dece i neka ova priča bude opomena svim majkama kada imaju sličnu situaciju, da sve obavezno prijavljuju policiji, bez obzira što vam se čini da 2 puta nije, recimo, ta prijava dala rezultat, prijavite nešto 333 puta. Idite i na višu instancu. Ako policija tog mesta ne reaguje posle 333 prijava, idite u policijsku upravu koja je nadležna za to mesto gdje ste prijavili određeni događaj i unutrašnjoj kontroli MUP-a prijavite neažurnost policije u vašem mestu. Iz određenog razloga. Možda iz rasnog razloga, možda iz verskog razloga, možda iz ko zna kog razloga. Ali građani Republike Srbije zaslužuju zaštitu od MUP-a, kome na kraju krajeva plaćaju sve ono što taj MUP ima. I u tehničkom i u materijalnom smislu. Oni od te policije i očekuju zaštitu koja im je Ustavom zagarantovana. A policajci su zakletvom obavezni
da brane Ustav i građane Republike Srbije, bez obzira na versku, nacionalnu i drugu pripadnost ili političku pripadnost. Policija treba da bude neutralna po bilo kom osnovu i da im je zapravo jedina svetinja i obaveza zaštita ustavnog poretka Republike Srbije i njenih građana. Zato, dragi prijatelji, nemojte gubiti nadu u institucije, verujte u njih, jer ma kako da loše rade, one jedine mogu da vam pruže bilo kakvu zaštitu od nasilnika koji vas okružuju. Dragi prijatelji, ja ne znam šta vi mislite u vezi ovog slučaja, ali ja bih voleo to da pročitam kao i do sad u vašim komentarima, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.